Dragi predstavnici medija, predstavnici institucija, dobrodošli na konferenciju za novinare Studentskog udruženja BEUM i CESID-a povodom istraživanja o informisanosti učenika beogradskih srednjih škola o Evropskoj uniji. Danas će za vas govoriti profesor dr. Zoran Lučić, profesor Matematičkog fakulteta, Darko Mandić, predsednik Studentskog udruženja BEUM i moja malenkost Đorđe Đorđević, potpredsednik Studentskog udruženja BEUM i koordinator ovog istraživanja. Pre svega, želeo bih samo da predstavim našu organizaciju ukratko. Studentsko udruženje BEUM osnovano je 2011. godine. Osnovala ga je grupa studenta sa više fakulteta, političke nauke, FEFA, pravni i ekonomija. I imamo tri cilja kojim težimo, odnosno tri najvažnije sfere našeg delovanja. To su obrazovanje mladih studenta i srednjoškolaca o Evropskoj uniji na praktičan način i tu spadaju simulacije. Beogradski model Evropske unije, naš najveći projekat koji će ove godine biti održan u oktobru. Radionice, prolećna škola debate koju organizujemo zajedno sa delegacijom Evropske unije i EU Infocentrom i 22. maja ćemo imati finale tog događaja u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ovom prilikom vas pozivam da i tom događaju prisustvujete, pozivi će biti poslati naknadno i predavanja, kao što je upoznaje Evropsku uniju, predavanje u saradnji sa fakultetom FEFA. Naš drugi cilj je povezivanje mladih stručnjaka širom Evrope, prvenstveno povezivanje srpske omladine sa stranim mladim profesionalcima iz preko 50 zemalja koji su učestvovali na našim projektima i naravno promovisanje liderstva i komunikacije među mladima u cilju razvoja društva. Naši partneri na ovom istraživanju su CESID, koji nam je pomogao pri metodologiji izradi uzorka i obradi rezultata, a ovo istraživanje podržala je delegacija Evropske unije i EU Infocentar kroz tehničku podršku. Za razlog istraživanja više će vam se obraditi Darko Mandić, predsednik Studentskog udruženja BEUM. Dobar dan, hvala vam na prisustvu povodom naše preskonferencije, povodom ovog istraživanja. Razlozi istraživanja srednjoškolaca u Beogradu, njihove informisanosti o Evropskoj uniji, njenim institucijama i stavovima i vrednostima išli su pod sledećim pretpostavkama. Znači, istraživanja Kancelarije za evropske integracije pokazale su svojevremeno da među srednjoškolcima postoji izuzetno visok nivo evroskepticizma, a upravo je to generacija koja će u momentu kada Srbija bude jako blizu Evropskoj uniji učestvovati aktivno i na referendumu i to će biti generacija koja će negde završiti fakultet i krenuti zaposlenje. Pretpostavljamo da postoje negativni vrednostni stavovi o Evropskoj uniji među tom populacijom. Nisu postojala konkretna istraživanja srednjoškolaca u Beogradu na te teme i ne postoji edukacija o Evropskoj uniji i njenim institucijama u srednjoškolskom sistemu u Srbiji. Ono što je takođe nama bilo interesantno da otkrijemo, a to su glavni izvori informisanja učenika o Evropskoj uniji, da li su to mediji, da li su to vannastavne aktivnosti za koje isto smatramo da ne postoje u nekom sistematizovanom obliku, a sve to imajući u vidu da je Srbija počela svoje pregovore sa Evropskom unijom, da će biti potrebno da građani budu informisani o procesu pregovaranja, o poglavljima koje se otvaraju, zatvaraju, a jako je bitno da srednjoškolci steknu neko osnovno znanje Evropske unije da bi mogli da shvate šta to naši političari, naša vlada, šta to pregovara sa Evropskom unijom, šta to treba da uskladimo i na koji način. Što se tiče samih ciljeva istraživanja, hteli smo da skrenemo pažnju da generalno postoji loša informisanost i studenta, a pre svega učenika srednjih škola o Evropskoj uniji, evropskim integracijama, institucijama Evropske unije. Jako je bitno da građani u Srbiji mladi znaju koja su prava i obaveze naše zemlje i jednog dana, ako to postanemo građani Evropske unije, da znamo na koji način nešto možemo da ostvarimo. Ukazujemo na nedostatak elementarnog obrazovanja o Evropskoj uniji. Treba utvrditi glavne izvore informacija među učenicima, da to bude u srednjoškolskom sistemu, da se radi na tome i da ispitamo
vrednosne stavove, jer Evropska unija je između ostalog jedan sistem vrednosti. Ako se vrednosni stavovi srednjoškolaca ne poklapaju sa vrednosnim stavovima Evropske unije, to je nešto na čemu treba da se radi. Pored toga, ukazujemo na važnost razvoja van nastavnih programa. To je nešto o čemu se dosta priča u reformi prosvetnog sistema, između ostalog i na temu Evropske unije. Izuzetno je bitno da srednjoškolci imaju priliku da kroz radionice, simulacije, da vide kako funkcioniše Evropska unija, kako njene institucije funkcionišu. Zasedanje Narodne skupštine oni mogu gledati na televiziji, ali nemaju prilike da vide kako funkcioniše jedno zasedanje Evropskog parlamenta, šta to rade Savet Evropske unije, šta to radi Evropski savet, tako da su to ciljevi istraživanja i neka dalja edukacija. Hvala Darko. Sada o metodologiji prepustio bi reč profesoru Zoranu Lučiću. Izvolite. Hvala. Najpre nekoliko reči o ulozi CESID-a u ovome. Uloga CESID-a je bila vrlo mala. To jest, urađen je samo uzorak i statistički su obrađeni podaci. Sve ostalo je uradilo Studensko udruženje, što je meni veoma, veoma drago, moram priznati, kao univerzitetskom nastavniku. Dakle, oni su napravili upitnik, oni su ga umnožili, oni su uradili sve što treba da se uradi na terenu, oni su išli po školama, oni su prikupili podatke, oni su uneli podatke, oni su čak napravili i zaključke, što je bio ozbiljan i težak posao. Ono što je najlepše u svemu, to je sve urađeno volonterski, što je meni takođe veoma drago, dakle, nema ništa lepše nego kod mladih ljudi kad postoji neka vrsta entuzijazma da se uradi nešto. Ja mislim da je ovo jako dobro urađen posao. Pošto je CESID bio zadužen za uzorak, nekoliko reči o uzorku, sledeći slajd. U uzorku je bilo oko 1000 ljudi. Računajte da u 3. i 4. razredu u beogradskim školama, pričemu računajte na to da beogradske škole nisu samo škole u centru grada, nego su to škole na teritoriji Beograda, dakle i Lazarevac, i Obrenovac, i Mladenovac, tako da je populacija bila podeljena, uglavnom su deca bila iz grada, međutim bilo je dece koje su iz seoskih domaćinstva. U ovim školama ima oko 35.000 đaka, mi smo izdali samo 1000 od tih 35.000, ima ukupno 1300 odelenja, mi smo podsetili samo 40 od tih 1300 odelenja i ovo je ekstrapolacija na celu populaciju srednješkolaca. Ja mislim da je ovo više nego dovoljno što treba znate o uzorku. Što se tiče predstavljanja uzorku, devojčica i dečaka je bilo približno, malo više dečaka nego devojčica. Dalje, bilo je više i stručnih škola nego iz gimnazija, ali i onako ima mnogo više stručnih škola nego gimnazija u Beogradu, računajte na to. Pitali smo ih kako su finansijskog stanja njihovi roditelji i uglavnom je to prosečno finansijsko stanje, dakle to ne odudara mnogo od proseka u Srbiji. Idemo dalje. Što se tiče stručne spreme roditelja, to je jako veliko odstupanje od onoga što se dešava na teritoriji Srbije. Ovde su fakultetski obrazovani roditelji maltene polovina populacije, to je jako neobično za Srbiju, dakle u Srbiji imate oko 15% visoko obrazovanih, u ovom uzorku je to mnogo više. Neobično mnogo su putovali po svetu, odnosno po Evropskoj uniji. Dakle, blizu 75% ispitanika kaže da je putovalo u zemlje Evropske unije, što je mnogo više nego što je prosek u Srbiji. Pogotovo je mnogo više nego što je bio prosek u Srbiji pre recimo 10 ili 15 godina. I na kraju vidite koliko je bila seosko, koliko je bilo gradske sredine. Sve zajedno, uzorak je reprezentativan i ja mislim da su nalazi u skladu sa onim što možemo da kažemo da je zaista mišljenje srednješkolske populacije u 3. i 4. razredu u školama u Beogradu. O nalazima više će govoriti Đorđe Đorđević. Hvala profesore. Evo, sada predstavljamo nalaze. Percepcija, znanje i izvor informisanja. Dakle, njihovo viđenje koliko znaju o Evropskoj uniji i kako se informišu o Evropskoj uniji. Dakle, 70% ispitanika je svoje znanje ocenilo ocenama 2 ili 3 na skali od 1 do 5, što je prilično realno, s obzirom da bi mi tako ocenili njihovo znanje, tako da su upoznati sa nivoom svoga znanja.
33% ispitanika želi da zna više o Evropskoj uniji. Ovo nam je prilično drago da trećina ispitanih želi da se dodatno informiše o Evropskoj uniji. Najčešći metod informisanja su mediji, kao što smo i pretpostavili, 66%, dok 44% ispitanika bi se najradije informisalo preko interneta i preko televizije, tako da tu možemo da vidimo jako značajnu buduću ulogu i televizije, ali i interneta, odnosno mogućnost za edukaciju o Evropskoj uniji upravo preko interneta. Ono što je malo zabrinjavajuće jeste da četvrtina ispitanika ne želi uopšte da se informiše o Evropskoj uniji. Dalje, što se tiče njihovog znanja, preko 75% ispitanika zna najosnovnije stvari, to je broj članica, gde se nalazi sedište Evropske unije i koja se zemlja poslednja priključila. 45% ispitanika, nažalost, ne zna da Srbija ima kancelariju za evropske integracije. 57% zna trenutni status Srbije na putu ka Evropskoj uniji, tako da čini nam se da relativno prate dešavanja po pitanju integracija Srbije u Evropsku uniju, ali imamo 20% ispitanika koji misli da je Norveška član Evropske unije, a čak skoro četvrtina misli da je Švajcarska članica Evropske unije. I sada dolazimo do onog dela koji je bio najlošiji po pitanju znanja, to je da institucije Evropske unije dosta se slabo poznaju, tako da čak preko polovina učenika smatra da je Savet Evrope organ Evropske unije, što nije tako, i čak 30% ispitanika smatra da je Međunarodni sud u Hagu organ Evropske unije. Ovo nam je bilo jedna jako zanimljiva činjenica koju smo otkrili na ovom istraživanju. I evo sad ovaj najzanimljiviji podaci, njihovi vrednosni stavovi. Dakle, na ovo pitanje kada bi se održavao referendum o ulasku naše zemlje u Evropsku uniju, kako biste vi glasali, 38,4% je reklo protiv, za je bilo 25,8%, a ne bi izašli 20% i ne zna 15,30%. Dakle, veliki procenat onih koji su neodlučni, ali ono što možemo da vidimo je upravo očekivana situacija da je protivljenje Evropskoj uniji na dosta visokom nivou, a svega 25% je za, a kada uporedimo s ovim istraživanjima Kancelarije za evropske integracije, koje posljednje, čini mi se, 50% ukupne populacije bilo, dakle, podrška Evropskoj uniji među srednjoškolcima je duplo niža nego na nivou cele zemlje. Više o uticaju različitih faktora reći će vam Darko. Ovde smo analizirali kako srednjoškolci odgovaraju na referendumska pitanja u skladu sa obrazovanjem njihovih roditelja. Ono što se može primetiti jeste da negde kod srednjoškolaca čiji roditelji su završili osnovnu, srednju školu i fakultet, odnosno osnovnu i srednju školu, da postoje približni rezultati. 25% srednjoškolaca čiji su roditelji završili srednju školu bi reklo da ulasku Srbije u Evropsku uniju. To je nešto niže kod srednjoškolaca čiji roditelji su završili samo osnovnu školu. Zanimljivo je da kod srednjoškolaca gde roditelji nisu završili ni osnovnu školu postoji najviša podrška ulasku Srbije u Evropsku uniju sa 29%. Međutim, tu ima i najviše protiv, tako da je to onako izrazito, imamo ekstremnu situaciju. Što se tiče srednjoškolaca čiji roditelji imaju fakultetsko obrazovanje, vidimo da postoji 40% srednjoškolaca je protiv ulaska u Evropsku uniju, tako da izgleda nije u pitanju samo obrazovanje, odnosno nivo obrazovanja o Evropskoj uniji, izgleda da tu i postoji neki vrednosni stavovi kojima ćemo se dalje baviti. Što se tiče uticaja porodične finansijske situacije, srednjoškolci koji žive u porodicama lošijim od proseka su najviše protiv Evropske unije. To možemo negde povezati i sa činjenicom da je Evropska unija u ekonomskoj krizi, da svaki dan na televiziji gledamo štrajkove u Grčkoj, u Sloveniji, što su skoro bili, tako da to generalno isto može da utiče na takav odgovor.
Ja bi se dalje nadovezao sada sa našim istraživanjem o glavnim asocijacijama na Evropsku uniju među srednjoškolcima. Dakle, ovde smo izdvojili 6 najčešćih odgovora i od tih 6, 4 je čak pozitivno. Dakle, najveća asocijacija na Evropsku uniju je i dalje sloboda putovanja sa 15%. Zatim, gubitak kulturnog identiteta, to je negativna asocijacija sa 14%, snažni glas u svetu sa skoro 10%, dobra privreda sa 9% i uvođenje evra i rast nezaposlenosti. Ono što je sada zanimljivo jeste da uglavnom dominiraju pozitivne asocijacije, one kad se sabere otprilike 40 i najava ankete uzrokovali su negativnu reakciju. Učenici su bili prilično nevoljni da odrade to istraživanje, međutim kad smo im objasnili više o čemu se to radi, da je to prilika da oni iskažu svoj stav i kad su videli upitnik, oni su počeli da popunjavaju upitnik sa dosta pažnje, što nas je prilično iznenadilo. Dakle, kada im se lepo objasni šta oni treba da urade, oni će stvarno tome pristupiti, zaista su želeli da iskoriste tu priliku da iskažu svoj stav, jer se to retko dešava. Veliki broj učenika je želeo kasnije da čuje tačne odgovore. Dakle, imali smo slučajeve da učenici ostaju posle časa, dakle, za vreme odmora, da čuju tačne odgovore, što nas isto dosta iznenadilo. I ono što smo isto želeli da zabeležimo jeste odlična spremnost na saradnju i visok stepen interesovanja od strane profesora, tako da tu definitivno postoji prostor da se sarađuje sa profesorima na ovom pitanju. Ovo su neke od fotografija sa istraživanja. I sada bih samo izveo glavne zaključke. Dakle, informisanost učenika je na blago višem nivou od očekivanog. Dakle, nisu potpuno neinformisani koliko je bilo očekivanje. Međutim, i dalje ima dosta prostora za napredak. Najlošiji rezultat je bio oko informisanosti o institucijama Evropske unije. I kao što smo videli pre, učenici su svesni svog nivoa znanja o Evropskoj uniji, 1/3 njih želi da se informiše dodatno, 1/4 nažalost ne želi. Učenici su generalno zainteresovani i željni većeg uključivanja. Dakle, to može biti potencijalna motorna snaga promocije obrazovanja u Evropskoj uniji i postoji prostor za bolju integraciju obrazovanja u Evropskoj uniji u školama. Ono što je isto jako bitno jeste da je najčešći metod informisanja o Evropskoj uniji upravo su mediji i tu vidimo potencijalni problem s obzirom da to često ne može biti objektivan izvor informisanja. Veće protivljenje Evropskoj uniji, kao što smo rekli, 38% prema 25% i visok procenat neopredeljenih, što je relativno očekivano s obzirom na uzrast. Međutim, skrećem pažnju da su ovi učenici uglavnom bili punoletni, dakle sa pravom glasa i evo već učenici 4. razreda već u toku ovog meseca završavaju sa srednjom školom. Veliki disparitet između glavnih asocijacija na Evropsku uniju, koje su uglavnom pozitivne i negativnog generalnog stava i evidentan uticaj nivoa obrazovanja roditelja i porodične finansijske situacije na stavove učenika prema Evropskoj uniji. Više o lekcijama koje smo naučili i nekim savjetima šta dalje činiti, reći će vam Darko Mandić. Ovo istraživanje je bilo jako korisno za nas da potvrdimo naše angažovanje na temu toga da se u Srbiji obezbedi plan i strategija kako bi srednjoškolci, kako u našem glavnom gradu, tako i u ostatku zemlje, bili edukovani na temu kako funkcioniše Evropska unija. Da li bi to bili neki posebni program ili bi to bilo u okviru nekih predmeta koji oni izučavaju trenutno u prosvetnom sistemu, ali generalno je neophodno staviti ove informacije u udžbenike kako bi se bolje informisali. Da bi se sve to sprovelo kako treba i dalo valjan rezultat, neophodno je uključiti sve aktere i interesne grupe u društvu, počev od države, škola, organizacije civilnog društva, vladinih institucija, kao i same roditelje, jer roditelji su ti koji imaju veliki uticaj na to kako deca posle formiraju svoja mišljenja. Generalno,
pomoglo bi ukoliko bi se srednjoškolci, kako oni, tako i studenti, uključili u taj proces pregovaranja Srbije sa Evropskom unijom u smislu edukativno i informativno, jer naša država će sada nešto da pregovara, jedno pa drugo poglavlje, a srednjoškolci će biti ti koji će već biti zaposleni ljudi u tom momentu koji će trebati da kažu da li je to da ili ne. Da li je to što je ispregovarano bilo dobro ili nije dobro. Ako se propusti prilika da se oni sada informišu, tada će biti mnogo teže ubediti zašto treba ili zašto ne treba da se glasa na referendumu. Ono što je najgore jeste neka apstinencija i neki neutralni stav. I na kraju, ono na čemu će BEUM raditi najviše u narednom periodu jeste da se zajedno sa našim partnerima, interesnim grupama organizuju vannastavne aktivnosti. Jedna od njih jeste i simulacija institucije Evropske unije koja će se po 4. put održati na jesen i koja će okupiti blizu 300 studenta iz celog sveta, aktivnostima kao što je ta simulacija, kao što su radionice, kao što su seminari, potrudit ćemo se da zainteresujemo srednjoškolce o Evropskoj uniji, kao što je to urađeno u projektu sa EU Infocentrom i delegacijom Evropske unije, gde smo imali srednjoškolce koji su učestvovali u prolećnoj debati o Evropskoj uniji, gde smo kod njih videli kao jednu vrstu fokus grupe kako se iz sesije u sesiju što više interesuju za Evropsku uniju, jer u krajnjem slučaju interesuju se za svoj život i za budućnost društva u kojem žive. Hvala. Darko, za kraj samo će ostavit ću vam ovaj slajd sa istraživačkim timom. Ono što bih još želeo da dodam jeste da, kao što je Darko rekao, mi ćemo nastaviti da se bavimo edukacijom i srednjoškolaca i studenta o Evropskoj uniji. Pozivam vas da nastavite da pratite naše aktivnosti. 22. maja imat ćemo finalnu debatu, odnosno finale našeg projekta Prolećna škola debate koju organizujemo zajedno s delegacijom Evropske unije i EU Infocentrom, koja će se održati u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Obaveštenje o tome će slediti uskoro. Takođe, pratite nas i povodom naše simulacije Beogradski model Evropske unije koji će se održati na jesen. To bi bilo to. Imamo još jedan slajd. Dobit ćete saopštenje za javnost na izlazu i pozvao bih vas sada da nam se pridružite u klubu Medija centra. A pre toga, naravno, pitanja, ukoliko ima bilo kakvih pitanja. Izvolite. Samo sekund. Izvinite što kasnim. Vanja Dolavčević, Centra za evropske integracije, Beogradske otvorene škole. Hvala vam pre svega zbog ovog istraživanja. Mislim da će koristiti kako nama iz civilnog društva, tako i ostalima za buduće istraživanja i ostalo kao dobra osnova da radimo na ovoj dosta osetljivoj ciljnoj grupi kakvi su srednjoškolci. Mene zanima samo da li će ovi nalazi istraživanja makar u vidu slajdova biti objavljeni negde danas ili sutra u najskorije vreme. Hvala. Da, rezultati, ovi nalazi istraživanja će biti objavljeni na našem sajtu, a i bit će podeljeni u vidu saopštenja za javnost sada na izlazu. Da li ima još neke pitanja? S obzirom da ne, hvala vam na pažnji, hvala vam što ste došli i pridružite nam se u klubu Medija centra.